A da pozdravim naše naredne gošće. Tu nam je i Marija Dejanović, novinarka Kurira. Dobro jutro. Vesna Stanović, koordinator Sigurne kuće i Tijana Kostić, advokat. Dobro jutro, drage dame. Dobro jutro. Imamo jednu temu. Evo, Vesna, vi ste nam česta gošća. Mi, na naše zadovoljstvo, ali opet i na žalost. Ali juče smo pokrenuli tu temu da je neupravljivo veće interesovanje bilo za prebijanje Nataše Bekvalac nego da je u Siriji izbio Treći svjetski rat. Da. Šta je to? Čula sam to jutros, pa verovatno zato što je u pitanju poznata ličnost. Mi smo inače narod koji... Ne, pa bila je još poznata ličnost, ali ne ovako. Jeste, ali uvek je to bilo na naslovnim stranama, uvek je to bilo interesantno, uvek se o tome pisalo. Nije Nataša prva o kojoj se piše, nažalost, i dosta loše, i društvene mreže, i sve to pričat ćemo verovatno kasnije. Ali činjenica je da je to skrenulo veliku pažnju javnosti. Međutim, meni je tu jako bitno u toj priči Nataša Bekvalac je to što je ona prijavila nasilje. To je ono čemu mi stalno pričamo. Nasilje treba da se prijavi. Ona ga je prijavila i poslala jednu odličnu poruku. Ne, ona se slika u direktnom prenosu. Ona ulazi u policijsku stanicu, daje iskaz, snimaju kamere, televizije, novine, vide se modrice. Ona je ipak odvažno ušla to. To bi ranije bilo sakriveno. Manje više to. Ovo je žena koja se porodila pre 40 dana, koja je volela, možda čak još uvek voli tog čoveka, ne zna se za emocijama, ne mogu preko noći. Rekla je da je pijana budala, podnela je zahtjev za razvod braka. Tu se govori o nekim parama, da je on uzeo njene pare. To su sve druge teme, ali baš ovo što vi kažete, ona je poslala poruku i drugim ženama, prijavila je... Da se nasilje mora da prijavi, jer to je ono čemu mi stalno pričamo. Ako ne prijaviš nasilje, niko za njega neće ni znati. Znači da ona to nije prijavila, njoj bi se to verovatno desilo posle nekog vremena ponovo. Prema tome, dobro je to što je uradila, jer žene koje gledaju, slušaju, a kažete da je to veće interesovanje nego za bilo koju drugu političku temu, jasno, treba da znaju da ona... Nje suprug je dobio zabranu privlačenja. Dobro, to uglavnom dobijaju nasilnici. Po novom zakonu od prošle godine više nije ni nov. 1. juna je stupio na snagu. Uglavnom nasilnici dobijaju zabranu privlačenja. Dobro, to žene zloupotrebljavaju, pa kad nađu ljubavnika, one prijave muža da bi stan bio slobodan. Ma nije tačno. Ma Marić uvek pokušava da od ove teme napravi nešto drugo. Ne, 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 nije tačno. Ja ne znam ni jednu ženu koja je to zloupotrebila. Kako? Ja te nesretnike viđam po buvljacima, nemaju leba da jedu, imaju stan. Imaju sve žene i histerave, naše ljubavnike. I oni se nemaju dede. I to je sud dozvolio i to je sve... Pa nema tu suda, to je policija istera ih i... Nemoj, molim te, ti se šališ, ja znam da se on šali. Ja se ne šalim. Ali ovo je ozbiljna tema. Ja moram da govorim u ime tih nesretnika koji prodaju po buvljacima i druže se sa mnom, umjesto žive u svom stanu. Možda žele da se druže s vama. S kim da se druže? Pa su vam ispričali tu dužu priču, ko zna? Pa i sam doveo trojicu, četvoricu ovih. Pa sećam se, ne... Dozvedite ih ponovo sa Vesnom. Vrlo ubedljivi. Dođu ponovo sa Vesnom. Nikad ne priznajem to, ne da mi žena da viđam dete. Postoji zakon, postoji sud. Ne može žena da ti ne da da viđaš dete. Ne može. Pa je bio jedan takav, pa sećam se tog razgovora. Znam, to i meni postavljaju pitanja u smislu žena mi ne da da viđam dete, nisam vidio dete 2 godine. Ma ne može, to je problem i u tebi. Znači, ti moraš i imaš pravo da viđaš dete, sem ako mu nije oduzeto roditeljsko pravo. A u tom slučaju znači da je stvarno nešto mnogo uradio da bi tako nešto bilo urađeno. To je vrlo retko sudovi. Ali žale se na Centre za socijalni rad. Imali smo tragedije baš u prostorima Centra za socijalni rad na Novom Beogradu i u Rakovici. Ni tu nešto nije. Ljudi se mnogi žale. Pa žale se ljudi, ja sad ne mogu... Jer kao da nemaju dovoljno razumevanja, da oni, recimo, po nekim evropskim standardima postiču žene da se razvode, nikad ne insistiraju da se sačuva brak, nego kao da prizivaju tuđu nesreću i da zbog toga je ta mržnja prema Centru za socijalni rad. Ne, ja mislim da je to proizvoljno, potpuno proizvoljna priča. Ja pre prema... iskazima žena koja kod nas dolaze i borave u kući, oni se najčešće na centre žale da su više na strani muškarca. Prema tome, ta priča... Ne, ne, meni se žale da su na strani žena
i da trguju belim robljem i da žene i... Čekajte, Marić, vi ste isto koordinator Sigurne kuće. Pa i zajednički vi to radimo. Za muškarce, da. Vi to radite. Mi to zajednički radimo. Ja sam tribun unesrećenih u Srbiji. Da, mi, da slučajno neki muškarci, divni muškarci koji vole i paze žene, da ne pomislimo, mi stavljamo ih sve u isti koš. Ne, nikako. Ne, naravno. Ovog jutra pričamo o onim drugim muškarcima kojih ima, nasilnicima. Nijednu vrstu nasilja... Dobra, ali evo, suprug Nataše Bekavac je dao intervju za novine i rekao da je Nataša prva počela, da ga je šutirao u glavu. Nije dao intervju za novine, on je to ispričao u policiji. Naravno, on je sve to negirao kao i muškarac koji bi negirao... Što je on rekao u policiji? On je u policiji rekao da nije kriv, da su se oni samo gurkali i vukli, ali da nije udario Natašu. Ako je verodostojna fotografija, ona ovdje ima masnicu. Slučajno pala sa masnicama. Dokazano je da Nataša ima lakše telesne povrede i svi znamo naravno što se desi. Sad moram da vas pitam još nešto. Nataši u ovom trenutku, mislim, ni jednom ni drugom nije lako, ni njoj ni njemu. Naročito njoj u celoj, ona nedavno se porodila, ima bebu, to žena je u posebnom stanju. Naravno. Takođe posle porođaja, ona jeste ovo prijavila i to je moralo doći do novinara, ali i ja sam novinar, ali mislite li stvarno da treba da je čekao ispred kuće 100 novinara svaki dan, 24 časa i čekao ispred kuće? Ali narod više ih to interesuje nego njihova sudbina, više nego Treći svjetski rat, takvi su. Vi kažete sa tog novin, reći ćete verovatno čitaoci to vole da čitaju. Jesu ono ljuti, ne znam što izlaze ovakvi. Pa ja ne znam da li se ljuti, ali eto mi... A ona daje intervjue. Nije dao. Sada nije ništa pričao o tom slučaju. Ja mogu da vam kažem ovako, znači to se desalo u petak na subotu, negde oko 4:30 ujutru. Mi smo u subotu ujutru dobili informaciju da se Nataša nalazi u urgentnom centru. Ko je vama javio da ona ulazi i daje iskaz u policiji? Sve kamere... Ne, mi smo dobili informaciju dok je ona, u trenutku kada je ona bila u urgentnom centru, naravno, naša ekipa je otišla tamo. A gdje se to dešava? U Beogradu ili... U Beogradu, da, u njenom stanu na Dedinju. Dobili smo informaciju da je Natašu brutalno pretukao suprug Luka Lazukić. Naša ekipa je otišla tamo, međutim nismo uspeli da je uslikamo. Zatim smo otišli ispred stana, znači gde se to sve izdešavalo. Zvonili smo na vrata jer se Nataša nije javljala na telefon. Kolega je zvonio, njena sestra Kristina je otvorila i rekla da Nataša nije u mogućnosti da priča i da se tu trenutno nalazi mala beba. Ona je nakon nekoliko sati izašla iz kuće, naravno sa naočarima, i gde se na fotografijama vide povrede i... Ta je otišao u policijsku stanicu. Da, je otišao ponovo urgentni i onda je dala izjav u policiji. Da je šutirao, da je udarao pesnicama, udario u ranu carskog rezera. Nataša se porodila pre meseci i po dana, a što je još gore. Mala beba je bila u drugoj prostoriji. Evo vidimo taj snimak kad ona izrazi. Vesna, šta vi kažete na celokupnu situaciju? Ona je javna ličnost i naravno da će cijela ova priča privući i medije, i novinare. Pažu javnosti, ali ipak mislim da naravno ono što je i osuđeno od strane novinarskih udruženja, da je to malo previše. Recimo, evo Marija kaže kako su zvonili na vrata, ja prosto ne znam zbog čega ste zvonili na vrata, na primer. Ovdje su bili neki psihijatri i psihologi, kažu to je normalno, žene se obično tuku u oči porođaja ili posle porođaja. Ma to nije normalno, ništa tu nije normalno. Evo to su rekli. Pa tu ništa nije normalno, ja ne znam ko to može da kaže. Evo, stručnjaci su ovdje bili, ja nisam mogo da... Samo kod tebe tako stručnjaci priča. Ne kažu da je normalno, ali da je uobičajeno. Da se dešava često, nažalost. Mi imamo žene u Sigurnoj kući koje su bile žrtve nasilja u trudnoći, koje su tučene u stomak. Mislim, to je nešto neverovatno, ali to nije normalno. Ne možemo pričati o normalnosti nečega što nije normalno. Sve ovo nije normalno. A to što on priča da je ništa nije uradio, da je, ne znam, samo gurnuo, to svi nasilnici pričaju. Naravno. Svaki nasilnik negira. Je ima neko da prizna? Retko, to je retko. Svi su oni idealni. Kad žena pobegne u Sigurnu kuću, on dođe, obigrava tu, obećava da će se promeniti. Ti znaš... Lepo reče Irina, mi radimo zajedno, je li tako? Da. Ali je se desilo nekad da on stvarno uradi to jednom? Ne, prete. Da mu padne vrat. To se uvijek ponovi. Mi smo skoro imali ženu koja je izašla iz Sigurne kuće i poslale nekoliko dana. Imala je zabranu prilaska, on je imao zabranu prilaska, dete, malo i sve to. Posle nekog vremena ona je došla potpuno modra. Ona je izašla s njim da se vidi, naravno, nije trebalo to da uradi, ali uradila je misleći vrata, on se on promenio.
I on je tako pretukao da je došla potpuno modra. Izašla je sigurno kuće 10 dana pre toga. Prema tome, to se ponavlja. A imate dosta povratnica koje misle da će onda se promeni, odu i ponovo završi. Imamo. Prvo ima žena, 9% je bilo prošle godine, koje su se vratile svojim partnerima, bez obzira na nasilje koje su preživali, misleći da pokuša još jedan put da će se on promeniti, da će ga one promeniti. To je zabluda. Ali one imaju nadu. Šta advokati savjetuju u ovakvim trenucima ženama? Pa upravo ovo što je sad uradila Nataša, znači obavezno prijaviti policiji. To je zapravo ono prvo što je urgentno da se uradi. Sad ovaj zakon o sprečavanju nasilja u porodici, bez obzira koliko je, da kažem, pravno-tehnički manjkav, on daje mogućnost da se odredi hitna mera, jedna od dve hitne mere, ili mogu kumulativno obe biti određene, udaljenje iz stana i zabrana prilaska. To je upravo ova situacija u kojoj smo imali juče. I ono što je bitno jeste da ta mera može biti prvo se određuje 48 sati, a zatim može biti produžena mesec dana. Kako je to policijska mera? Znači, pre suda, gde se odmah automatski nasilnik isteruje iz stana, ostaje supruga sa detetom. Pa ja mogu da vam kažem konkretno za Natašin slučaj. To je njen stan na Dedinju u koji se on uselio. To nije njegov. To nije njegov. Znači, evo, mi smo danas objavili da je ona juče pokrenula brakorazvodnu parnicu i gde će zahtevati potpuno starateljstvo nad detetom, kao i na pravo na imovinu, odnosno njenu imovinu koja nije stečena tokom braka, u koju je to kuća u Čeneju, u blizini Novog Sada, u koju je ona ulagala novac, a evo po gradu... Pa novac me uopšte ne zanima. Ne zanima me ništa, će pojasniti. Ne, kažu da je tu čas zbog novca, da je on koristio nje novac, a predstavljao se kao neki ugledni biznismen. Nećemo sada ni o pitanju vlasništva, ni o novcu, to je neka druga tema, ali bih voljela, evo pred kraj, da se pozabavimo ženama čiji su komentari ispod ovakvih tekstova zastrašujući. Meni kao majci, kao ženi. Sigurno da je postao neki razlog čim je on to uradio. Sigurno to i zasluže, pa razvodila se pre toga, sigurno da nije dobra, jel, žena koja se jednom razvede, jel, znači ne zna da izabere muškarci i tako dalje, tako dalje. Ovo naravno ironično govorim, da slučajno neko ne pomisli. Mislim da su to, žene su toliko sklone osudi, a bilo je onih, da li je iz šale, a i iz šale je jako loša, on je toliko dobar frajer da bih živjela s njim, pa nek me tuče jednom nedeljno. Šta da kažemo o tome? Toliko ženskoj solidarnosti, mislim, uzgled bude rečeno. To muškarci nikad između sebe ne bi uradili, ali kod žene je to tako. Jer žene misle da je... Prosto ja mislim da je tu negde zavist u pitanju. Znate, Nataša je uspešna, lepa, žena koja je popularna, koja je postigla nešto u životu i sad je to otprilike, daj da je sad spustimo što niže. Nije to dobro. To prosto nije dobro. Ja se pitam kako ljudi koji pišu takve komentare imaju li uopšte neki osjećaj za nekog. Gde je tu empatija? Kako? Ajde kad to pišu muškarci, ja sam prokomentarisala to na društvenim mrežama, stvarno o njoj svašta pisano, ali generalno, da li bi oni tako pisali da je u pitanju njihova ćerka, njihova majka, njihova sestra? Ne bi sigurno. Prema tome, ne znam zašto žene to rade. I sve te žene jednom od tih 5 minuta misle da žive neke idealne živote, neke divne brakove, fantastične. Ma kako da ne? I onda im je briga šta radi, šta doživljava Nataša, a nije ih briga šta doživljava i ona i kako žive. A većina živi loše i to je nažalost tako. A Vesna, ima dosta poznate ličnosti gde žene beže u sigurnu kuću. Bilo je tako? Pa bilo je nekoliko, nije dosta, ali bilo je nekoliko i bilo je naravno žena koje su se nama javljale i tražili pomoć advokata. Tako da je to, mi znamo ko su te ličnosti, ali dobro. Dobro, ima nešto što može da se... Dobro, imali smo slučaj ovde, pojavili se vrlo čudne psihijatar žena, čuli smo za neke advokate. Tu je bio jedan mehanizam gde taj advokat i ta žena psihijatar otimaju decu od majke ako imaju uticajne muževe i dodeljuju decu muževima. Čak i predsjednik Vučić mora da interveniše u nekim situacijama. Da. To jeste, to imamo i sada. Prosto ja ne mogu da verujem da je novac, ja znam da svi mi živimo od tih para i da je svima nama novac bitan, ali da je toliko bitan da ispred svega to ne mogu da shvatim. I evo za kraj, s obzirom na to da smo imali u jutarnjem programu i muškarce koji su bili žrtva porodičnog nasilja, mnogo ih je manje, pa se uvek akcenat stavlja na žene. Evo i danas je ubijena žena i to smo imali priliku da pročitamo, takođe od
strane, da li nevenčanog supruga, ako sam dobro zapamtila. Da li se vama obraćaju muškarci? Da li ste imali... Da, da, imamo takve situacije, pogotovo nešto ređe kad su u pitanju, da kažem, nasilnici žene, pošto zaista to su retke situacije, ali imamo mnogo slučajeva gde su muškarci ugroženi od strane dece, od strane srodnika. I zaista, to su uglavnom starije osobe koje su praktično, one se stide, imaju sram da se nekom obrate za pomoć, a kamoli da pozovu policiju. I što znači rečenica u jednom i drugom slučaju, izazvala ga je ili izazvao ju je? Ma ne postoji, ali ne postoji definitivno. Ili budi nešto loše u njemu? Ne može, ili ne znam, isprovocirala ga je, ne znam šta je uradila. Ma ne postoji razlog da se neko udari. I to moramo konačno shvatiti. Bez obzira na sve naše predrasude i te razne priče, ne znam više ko su te osobe, ali definitivno ne postoji razlog. Znači, pravi muškarac će otrpeti svaki udarac. Pravi muškarac ne mora da trpi. Znači, i kad ga udaraju tučkom za meso, i kad oklagijom. Pravi muškarac neće prvo dovesti ženu u takvu situaciju. Jel oni donesu na buvljak te eksponate? Sve meni pokazuju čime su tučeni. Slušaj, Marić, pravi muškarac neće dovesti ženu u situaciju da je u toj meri isprovocira. Pod jedan. Jeste, ali ima muškaraca koji vole lepe i lude žene i ekstravagantne. Onda da trpe. To je njegov izbor, je li tako? Svako ima svoje izbore. Svako ima svoje izbore, prema tome to je to. Ali nikog ne smije da puči. I to je to. Da, dobro, mi moramo da samo još samo jedan. Čak ni žena muška. Čak ni to. To se podrazumeva. Ja moram samo još nešto da kažem pre nego što završimo. Mi od nove godine imamo 17 ubijanih žena u Srbiji. To je duplo više nego prošle godine, od nove godine do aprila. To je duplo više nego prošle godine. Prema tome mi moramo na tim ciframa i tim strašnim statistikama se ozbiljno zamislimo. I da shvatimo da ovo nije šala, da su ovo vrlo ozbiljne teme. Daleko je od šale. Mnogo vam hvala što ste bili danas gošće što smo pričali. Hvala vam na pozivu. Hvala puno. Nastavljamo.